smo uspeli. Stefan Smuđa, Sportski park Hotspot. Evo samo da se nadođem na ovu priču oko penala, malo pre sam golmana Predraga Rajkovića pitao onom penalu protiv Amerikanaca kada je šutirao, tražio da šutira odlučujući penal, nije uspio što mu je bilo u glavi, rekao je da bi i u finalu isto takve situacije šutirao. Da li biste mu vi to dozvolili? Mi smo naravno, hvala na pitanju, i na svjetskom prvenstvu smo toliko stvari naučili, toliko iskustva stekli da jednostavno to je neprocenjivo. Ono što sam ja posle te situacije, ja sam Rajku rekao kod penala protiv Amerikanca, on je tražio šutira penal, ali u onoj seriji kada već možemo da menjamo izvođača. To je dakle posle onih prvih 5. Ja sam mu rekao odbrani penal i šutirat ćeš. On je to uradio i naravno ja sam emotivno reagovao i dao sam mu da šutira. Međutim, gledano sa tehničko-taktičkog aspekta, to je greška, moja greška bila. Iz kog razloga? Jer ako golman promaši taj penal, veoma je moguće da golman bude razočaran, a treba da brani još 4-5 penala posle. I ja sam, naravno, uzeo taj rizik na sebe i naučio lekciju da sledeći put to ne uradim. Ali svakako da ću Rajku dati šutira, on je odlučujući, ako treba 11. penal, da je jednostavno da dolazi njegov red. I što sam to rekao i njemu, i igračima, svima sam rekao, ako bude došlo do penala ponovo, Rajko, šutiraš posljednji iz ovog razloga, jer može da se desi da se razočara, da više nisi fokusiran, a trebaš nam da braniš. I rekao sam mu da bude spreman za to, da bude spreman za 11. penal, ako je potrebno, ali ovog puta da nas posluša, jer smo mu rekli da golman ne šutira tu, da nas posluša i da postigne gol. Hvala.